Dobroveče, ovo je 14. susret ciklusa o slovenskoj i srpskoj književnoj fantastici. Ja ću danas govoriti o romanu jednog ruskog dvojica, to su dva autora, i večerašnji gost je Aleksandar Novaković, sa kojim će razgovarati Tamara Lujak. Naš večerašnji susret bit će posvećen evo ovoj knjizi koja se zove na ruskom Njet ili Ne. Napisali su ga Sergij Kuznjecov i Linor Goralik. Knjiga nije prevedena na srpski jezik. Kuznjecov je poznati pisac detektivskih romana, a Linar Goralik je pesnikinja, tako da su se oni udružili i napisali su jednu knjigu koja je nastala 2002. i 2003. godine, a knjiga je objavljena, mislim da je 2004. da. Ona je dobila zanimljivu recepciju, zato što je doista knjiga bila neobična i po temi i po likovima koji su u njoj predstavljeni, i na neki način je vrlo živo ispraćena u tadašnjom ruskom internet prostoru, budući da je novina bila ocenjena od strane raznih kritičara, i to kako onih koji pripadaju toj književnosti glavnog toka, tako i kritičara koji prate žanrsku literaturu, budući da ovo delo doista ima odlike jednoga i drugoga. Jednom rečju, to bi bio neki futura fantastički roman sa porno tematikom iz porno industrije. Dešava se 2060. godine u svetu koji još uvek ima nekakve države i ljude koji određuje nacionalnost, ali i jednom svetu koji je doista već i po imenima i po odnosima dosta izmešan. Tako da već samo imena junaka gde ima i slovenskih i neslovenskih, germanskih, nekih jevrijskih imena potvrđuje da je to nekakav svet u kome doista ima, u kome je važniji biznis i te veze koje prekoračuju granice, a ne neke etničke ili državne teme. I sama tema na neki način je bila vezana za jednu projekciju u tome kako bi mogla da izgleda budućnost kada je reč o pre svega erotici i toj industriji koja bi se nazvala porno, pri čemu u ovoj knjizi se doista ispituje jedan krajnji pol upravo te industrije koji je na ivici ili dozvoljenog ili već na ivici zabranjenog, budući da je glavno u centru romana se nalazi u romanu nazvan Čili industrija, to je nekakav prljava porno industrija u kojoj se mešaju elementi sadizma i sadomazohizma. Takva vrsta nije dozvoljena, ali u principu glavni konflikt se dešava između ljudi koji stvaraju takve zapise i ljudi koji na neki način su sa strane, ajde da kažem, policije, budući da oni štite i pokušavaju da uđu u trag onima koji ih stvaraju. To je znači jedan sukob, pored toga što ima taj element koji određuje sama glavna tema, on ima jasne elemente i nekakvog detektivskog, policijskog, krimi romana. I tu su svi elementi dosta skladno spojeni, utoliko da
oni na neki način se prožimaju i očigledno da je vrlina ove knjige u tome što su likovi dosta karakterološki i lično dograđeni i vi doista imate utisak da se radi nekakvim živim likovima, ne nekakvim papirnatim osobama koje samo u knjigama postoje. I zbog toga u stvari ti likovi koji doista pripadaju u toj nekakvoj teritoriji gde je pitanje etički dobrog i neispravnog dosta labavo, na neki način se produbljuje i takvim pristupima ovog autorskog dvojica, toliko što oni otkrivaju ne samo postupke svojih glavnih junaka, već otkrivaju i nekakve njihove dubinske motivacije, što čitaocu daje jednu dodatnu informaciju sa kojom oni u tom tekstu računaju. Recimo kao primer, tamo se nalazi nekakva junakinja Kšisa, koja radi na strani zakona, znači radi za policiju, ali njena konstitucija, njenog tela je doista tako devojačka. Ona je kao devojčica i ona u stvari u romanu se suočava sa tim zločinima pedofilskim i u principu ona se bori protiv toga, pošto u takvom odseku radi. Pa postoje čak i žrtva silovanja, ali to ne sprečava da radi i dalje. Ali pisci nam daju jednu psihološku njenu motivaciju koja objašnjava njen psihološki svet, da u stvari njena želja da upravo se morfira, to jest da zadobije taj oblik devojčice koja ima 12 ili 13 godina, zapravo vezana za njeno životno osjećanje, budući da se upravo u tim godinama ona najbolje i najsrećnije osjećala. I taj sam roman u kome se u suštini bore ljudi sa različitim motivacijama i različitim kako psihološkim, tako i finansijskim interesima, predstavljaju jednu okosnicu oko koga se ređaju i nekakve slike te moguće budućnosti koja, iako je roman se dešava do 2060. godine, nama ne izgleda baš toliko daleko i on uključuje nekakve pretpostavke i projekcije futurističke koje oni uključuju i u motivaciju romana. Naime, dve stvari vladaju tom industrijom, znači koje produžavaju u stvari nekakve opsesije i našega doba, opsesije pre svega telom i ulepšavanjem tela, činjenja svoga tela različitim od tela drugih, budući da je ono što danas predstavljaju u nekakvom minimalnom zahvatu plastične operacije u svetu takav kakav je predstavljen 2060. godine. Ljudi imaju mogućnost da radikalno dodaju sebi nekakve nove organe, neke čak i životinske organe, da dodaju nekakva nova čula i nekakve elemente, tako da njihov doživljaj senzualnosti ili senzualnog sveta je na neki način jako pojačan. I druga stvar koju uvode Linar Goralik i Sergej Kuznjecov je da je industrija pronašla način zapisivanja potpunog doživljaja, ljudskog doživljaja sa svim senzualnim utiscima i osjećanjima koji može da se zapiše i reprodukuje. Ta vrsta industrije se naziva bioni i u principu ta porno čili industrija ili čili industrija, ona se zasniva na tome da produkuje taj traženi, ali zabranjeni produkt,
koji na neki način se nastavlja i na nekakve zamisli samih autora da bi takva industrija doista mogla da postoji u budućnosti. Očigledno da oni projektuju jednu nasilnost sveta koji poznaju, u principu u jednoj malo zaoštrenjoj verziji i varijanti, i da onda u njihovom takvom svetu ta neka vrsta sadističkog odnosa prema drugim, koja pride još može da bude zapisana, reprodukovana i prodavana, postoje doista predmet velike borbe između ljudi koji proizvode takve zapise i naravno ljudi koji ih proganjaju. Pored toga, naravno, pojavljaju se interesantne druge variacije ovakve teme, budući da sama industrija nekada podleže interesantnim pokušajima sakrivanja. Oni prave nekakve miksove, mešaju te bione, i to doista opisuju dosta vešto. Oni opisuju te načine, ne potrećući mnogo uopšte čitaoca tim nekakvim tehničkim zamišljenim detaljima. Oni podrazumevaju da će čitaoc to sam u svojoj fantaziji da odraditi. Tako da u suštini njihova briga u suštini da taj svet ožive onakav kakav on bi doista mogao da bude u jednoj takvoj psihološki postavljenoj situaciji koja bi bila ne tako dalekoj budućnosti. Naravno, ovakav svet ima i nekakve svoje velike zvezde, i to su te zvezde koje izazivaju najviše pažnje, i recimo tamo se naziva nekakva Whoopi, prati se njen život, prati se njeni odnosi, njoj nude, pošto je zatrudnela, njoj nude da snima bione čak i u trudnoći, znači nekakvih odnosa sa ljudima. I u principu takav jedan niz doista raznovrsnih relacija u kojima doista ima i mnogo nekakvih seksualnih odnosa u principu, ali tako opisanih da oni u suštini nikada čitaoca ne razdražuju na onaj način kako to čine porno romani. Što je veoma čudno, znači u ovoj knjizi doista ima mnogo opisa seksualnih odnosa, ali ona nije napisana na način kako se pišu porno romani, upravo zbog toga što je u ovoj knjizi prepleteno i nešto drugo i nešto drugčije, i prepleteno je sa ovim sadržajima koji doista se tiču pre svega nekakvog ljudskog odnosa, makar i tako radikalizovanog, ali ljudskog odnosa prema svom telu, prema onome što je erotsko i prema onome što je bol. Jer doista, budući da je sad mazohizam u jezgru ovoga romana, doista tu ima dosta boli. U principu, i to ispitivanje želje da bude doživljena bol doista je doista važna u ovoj knjizi. To bi za danas bilo od mene sve o ovoj knjizi, i sada bih dao reč dragim gostima, tako da po običaju ću dati mikrofon Tamari. Predposlednje druženje. Sa ovim ciklusom završavamo 12.6. Tako da meni je pripala izuzetno velika čast i zadovoljstvo da budem domaćin našem piscu koji pripada mlađoj generaciji, još uvek to mogu da kažem. Ok, malo. Dobro, dobro. Okay. Već posleće. Dakle, pripadnik je mlađe generacije pisaca, rođen je 75. godine u Beogradu, i na moju opet veliku čast i zadovoljstvo studirao je zajedno sa mnom na istom fakultetu, i ja ga pamtim sa predavanja, iako on to ne zna i on se toga ne seća. Studirao je istoriju,
I bio je na petom spratu, a ja kako sam studirala arheologiju bila na četvrtom, tako da sam bila... komšija. Tako je. Bili smo komšije još onda i eto, naše poznanstvo, iako kažem Aleksandra za tog poznanstva, nije bio svestan na fakultetu, moramo malo šale da donesemo, traje i dan danas. I dakle, izuzetno mi je velika čast što smo u prilici da ga ugostimo večeras. Kako sam rekla, rođen je 75. Studirao je istoriju i on danas je istoričar i dramaturg i doktor nauka, što je prilično veliki uspeh. Bavi se i pisanjem aforizama i pisanjem kratkih priča i romana i drama i dobitnik je niza nagrada, od kojih želim samo da izdvojim, ja sam se prilično ozbiljno pripremala za ovo predavanje, tako da ću pročitati. Bibovu je osvojio 2001. Zlatnu kacigu za satir 1997. Ulaznici je nagrade 2003. 2004. 2005. Ukoliko se ne varam, dve si dobio za kratku priču, a jedna je bila za SS. Za SS, tačno. I Josip Kulundžić, to ću se posebno zadovoljstvom da izdvojim za izuzetan uspeh na polju dramaturgije, to je osvojio 2004. godine. Da. To su meni neke onako značajne, kako sam ja kroz biografiju kad sam prošla, nekako su mi bile najinteresantnije nagrade. Ono što želim za početak, iako nema veze sa fantastikom, ali prosto moram da napomenem, jedna od prvih knjiga, ako ne i prva, ja mislim, koju si objavio, jeste zbirka aforizama. Prva, da. Tako je. Koja je objavila Matica Srpska 1998. godine. Zašto je izdvojena? Prvo, zbog meni najomiljenijeg naslova koji glasi Pi Sokrate, država časti. Znači, tako mu se zove zbirka. A koliko ja znam, koliko je meni poznato, prva je zbirka aforizama koju je praktično objavila Matica Srpska u svojoj edici mladih, je li tako? Hvala, u pravu si. Donekle, u stvari, ali kao da jesi u pravu, zato što otprilike postoji, ja mislim da mi je Vasa Pavković rekao te godine da je bila jedna knjiga koja je objavljena, ne znam, 60 i neki, koja je bila knjiga aforizama, ali stvarno, ako uzmemo to, to je to, ali mislim, prošlo je 30 godina, tako da... Može okay. Da, pa malte ne, da. U svakom slučaju, Matica Srpska, mislim, to naravno ne treba posebno naglašavati, objavlja prozne pisce i pesnike. Meni je bilo izuzetno zanimljivo i prosto kad sam videla da je objavio svoju prvu knjigu i kada sam pročitala ime i videla o čemu se radi, morala sam da je kupim i da je pročitam. Od, znači, 98. ako izuzmemo sve ono što je sigurno pisao da. Pre 98. Pa evo sve do danas, u suštini se družiš, tako kažem, sa satirom. I sad, predstavit ćemo nekoliko romana, trenutno na stolu pred publikom imamo dva, ali ćemo govoriti o daleko većem broju. Ovi koji sam pročitala je jedan od ovih romana koji si napisao na ovom Smederevu i je začinjen satirom. Znači, prosto imaš neki prepoznatljiv, izgrađen duh u satiri i to si vrlo lepo i vešto uneo u ovaj roman. E sad, ne sećamo se mnogo u fantastici i naučnoj fantastici sa takvim nekim miksom prvenstveno humora, svi znamo za Douglas Adams, ali on je mešao neku, da kažem, blažu ili bar ne rano toliko blisku dozu humora, ali ti si potpuno satirično, da kažem, pristupio fantastici i sagledavanju nekog sveta možda i ne tako daleke budućnosti, s obzirom da je smešteno u 2030. Ovaj roman. Ja sam htjela bih nešto prvenstveno o njemu da popričamo. Znači, kako si došao na ideju da napišeš roman, svašta si od njega uneo, o tome ćeš ti da govoriš, ne želim da pričam ja. Ali ono što, ako smijem da otkrijem šta se dešava na samom kraju, Ne, bolje reći što se dešava na samom početku. Na samom početku, ništa, onda ti preuzimaš, hvala se, tako da ćeš ti reći. Dobro, pa vrlo jednostavno. Zapravo, dobroveče svima i htio bih da kažem da Novo Smederevo je zapravo inspirisano jednim delom naše istorije. Naime, to je deo naše istorije koji je smatran za, možemo ga tako nazvati, najveću
najveći kuluk koji smo videli pre turskih vremena, uslovno rečeno, to je zidanje samog grada Smedereva. Rašta Novak ode u Hajduke, znamo svi napamet, da sad ne ponavljamo, ali u svakom slučaju priča o prokletoj Jereni. Cela ta priča meni bila inspirativna iz nekoliko razloga, znate, kada sam pisao taj roman 2013. godine, nije prošlo, dakle, sve je bilo jako aktualno, naime, imali ste u to vreme, ja ne znam da li je se ugasilo ili je postojalo, pre toga je ministarstvo za kapitalne investicije, primjer radi, a Smederevo je bilo u ono vreme kapitalna investicija, dakle, u srednjem veku. Grad koji je bukvalno prožao veliku količinu novca, na kraju je bio redan bez borbe Turcima i sa padom Smederevo je zapravo u istoriji obeležen ujedno i pad Srbije. Dakle, to je bilo u maju mesecu 1459. godine kada su turske trupe ušle u Smederevo. Tada je zvanično srpska despotovina prestala da postoji i postala deo Otomanske imperije. E sad, ja sam baš taj moment koji je blizu kraju, ali izgleda kao moment velikih investicija u istoriji, ustavno čarno, dakle u 15. veku imali smo despotovinu, a onda imamo despotovinu u 21. veku, despotovinu koja je revival despotovine koje umire. I imamo, umjesto Đurđa Brankovića, imamo Đorđa Bankovića, koji je despot Srbije i koji insistira na tome da mora da pošalje danak Turcima u Stambul grad. Iako Turci i dalje imaju prestonicu u Ankari i stvari su i dalje manje više normalne, ali u Srbiji nisu jer smo se svi vratili u srednji vek. Tako da sam ja počeo od jedne potpuno bizarne teze da je Srbija odlučila da se vrati nazad u srednji vek i da za to glasova na parlamentarnim izborima. A da su oni koji su pobedili, koji su bili za to da se vratimo u srednji vek, pobedili za koje će činjenice da niko više nije želeo da izlaze na izbore, je ostalo 3% ljudi koji učestvuju u izbornom procesu i ako je 3% ljudi, imate 1% ljudi koji glasaju za srednji vek, a ostalih 2% je raspočeni na tradicionalne stare partije, onda će ovi koji su za srednji vek ubedljivo da pobede, onda će da uvedu srednji vek, da ukinu skupštinu, uvedu despotat i onda sve stvari idu dođevola. Ali, da ne budem sam ja toliko oštar prema svojoj zemlji, moram da spomenem da je to deo trenda, ali da Srbija prednjači sa njevekom trendu. Recimo, Norvežani uzimaju svoje privatne brodove, pa pljačkaju turističke brodove, zato što se vraćaju vikinškoj tradiciji. U Velsu je uskrsno njihov nacionalni heroj koji ih vodi u borbu protiv Engleza i tako dalje i tako dalje. Imate lažnog Dimitrija koji pokušava da preuzme presto u Rusi. Tako da imate neke stvari koje imaju dodirne tačke sa tadašnjim momentom, ali i modernim trenutkom. A satira mi je jako pomogla svemu tome, zato što to jeste bukvalno jedan antiutopijski roman koji je fantastičan za satiru, a moram da kažem takođe da je inspiracija je nepresušna iz naše istorije, ali sam osetio takođe da jednostavno postoje neke dodirne tačke, ali ne potpuno sa, recimo, delima Sorokinovim, pre svega sa, naravno, Danom opričnika i sa Šećernim Kremljem. Ali pod jedan, naravno, Dan opričnika, zato što je to kao, ako je neko čitao, znate, verovatno da je u pitanju vraćanje Rusije u srednji vek, u vreme carstva, malte ne, u vreme opričine kada vlada Ivan Grozni. Tako da, tu postoje neke dodirne tačke, ali mislim da što se tiče stilskog pristupa, što se tiče još nekih stvari, kod mene je drastično drugačija priča, kod mene je glavni junak nešto kao Jenke na dvoru kralja Artura, da naprimo imamo drugu paralelu, dakle sa Markom Tvenom, samo što glavni junak je čovek koji beže iz zemlje koja je u još većem srednjovekovnju nego Srbija, zove se Bugarska. I on beže iz Bugarske u Srbiju, nadajući se da će ovdje da se spase, ali onda ulazi u čitav niz nezgodnih situacija na našoj teritoriji, ali o tom potom. Tako da to je ukratko o čemu se zapravo radi. Smijem sad da otkrijem šta se dešava na kraju. Ne, ne smijem uopće. Ne, on, ko će onda da kupite? Moram da razmišljam u tode. Dobro. Šalim se, naravno da razmišljam. Dobro, nećemo onda da otkrijemo šta se dešava na samom kraju, ali nešto je potpuno filmski. Zato sam u stvari htjela da te pitam da li je to bilo inspirisano filmom, ali smijem da te pitam, onda ne otkrijemo šta se dešava na kraju. Kajde nekako izokolo. Dakle, da li si bio inspirisan kažem, režiserskim trikovima, pošto se u suštini i sam baviš filmom, i posredno i neposredno, i
da li je ti u suštini to iskustvo iz sveta filma pomoglo da sačiniš kraj onakvim kakav jeste u knjizi? Pa ovako, da ja neću otkriti kraj filma. To je kraj knjige. Ja sam sreću bacio filmsko razmišljenje. Meni je Fakultet dramskih umjetnosti konkretno, dakle, ja sam studirao dramaturgiju i završio sam dramaturgiju, jako pomogao zato što kada se bavite pisanjem romana, onda vam je s jedne strane, neki kažu, teže, s druge strane lakše. Teže zato što rečenica u romanu nije isto što i dramski tekst, ili isto što i scenarij, de facto. Ali sa druge strane je lakše jer imate jasnu strukturu i ako razmišljate o slikama, ako napravite bukvalno što ja redovno radim, dakle ako napravite neku vrstu svog, napravite sinopsis, pa posle napravite maltene treatment, pa onda iz toga polako počinjete da formirate roman i još ako imate slike, možete sebi da nazvatate hemijskom oku kako zamišljate scenu ovu ili ovu, onda otprilike to vam jako, jako pomaže u pisanju. I sa te strane sam želeo da ne ubijem književni izraz, naoštru filmske brzine, ali istovremeno da književnom izrazu dam filmsku brzinu. To je koliko je generalno zamisla. To je u suštini bilo moje treće pitanje, to sam sledeće pitanje. Koliko ti zapravo poznavanje dramaturgije pomaže, odnosno da ne kažem odvršan, sigurno ne možem da ti odmogne u pisanju romana, ali već se na njega... Neće da škodi, da. Već se na njega odgovorio. E sad, ono što mene zanima, o čemu smo pričali dok smo se pripremali za ovaj razgovor, jeste koliko zapravo čitaš fantastična i naučno fantastična dela. Mislim, jesi u fantastici, u smislu ima dosta fantastike i u ovoj knjizi i u drugim delama, pogotovo u kratkim pričama za kojima se učestvovalo u mnogim konkursima i sad ovaj poslednji zbirci Anomalija, tako u Šosi, 2018. Tako da, zanima me koliko zapravo čitaš fantastike, koliko je fantastika kao literatura tvoja prisutna i odakle crpiš inspiraciju? Hvala. Moj pristup čitanju je, ja mislim da ne može da se opiše na srpskoj, mislim da je Englezija imao neku reč koja glasi, da, hektik. Ali, hoću da kažem, prilično, ne mogu da kažem da sam fokusiran na ove ili one žanre i da sam fokusiran na ove ili one književnosti, daleko od toga. Mislim da jednostavno proživam knjigu, to je pod jedan, pod dva, ali ne na onaj način kao što je u Sorokinom romanu opisano, ne na taj način da bukvalno jedem knjige, to mi su dobra zanimljiva teza, ali sam u slučaju, stvari u sledećem, kod mene, ako govorimo sad o klasičnoj i naučnoj fantastici kao takvoj, nema toliko mnogo knjiga koje u poslednje vreme sam pročitao iz oblasti naučne fantastike. Ako govorimo o najširem mogućem smislu što se tiče fantastike kao takve, tu sam pod jedan, naravno, hajde ovako da krenemo. Alistair Gray, jako zanimljiv škotski autor, njegov roman od 700 strana, jako je ovo knjiga objavljena, mislim, 1990. u Sarajevu, Lanark, je bio za mene jako inspirativan, čak i za pisanje jednog ili dva romana. Onda, mislim da sam pročitao gotovo celokupan opus Kurta Vonnegata, gotovo celokupan Peljevinov, Sorokinov opus. Moram da kažem da sam takođe našao veliki broj tih fantastičnih elemenata koje sam takođe nekako tražio u delima autora koji nisu per se autori fantastike. Recimo, meni je jako zanimljiv bio slučaj romana Time Zero Martina Amisa, primjera radi. Meni je takođe dobar deo romana koje je napisao ili priču koje je napisao Svetislav Basara ima u sebi takođe taj neki neobičan zauman element u celoj toj priči. Dakle, ne moram možda da bude naučna fantastika ili fantastika, ali da, pa nadrealno u svakom slučaju, da, takođe privlači, ali takođe moram da kažem da sam ponovo čitao ili se vraćao nazad velikom broju mitova. To mi takođe bilo inspirativno, dakle, mitologija slovenska, keltska, germanska i tako dalje. Ponovo sam čitao priče koje sam čitao kao klinac, bukvalno njima sam se vratio ponovo nazad
Tako da, kao što vidite, to je tu i prisutno je, pošto ja pišem više različitih stvari, ja sam pokušao da na neki način pokažem da postoji jedna određena nit koja me vezuje sa fantastikom, ali da je to jedna od niti, jer opet, moje drame su druga stvar, poezija treća, naravno, aforizmi mogu da budu fantastike ili naučne fantastike, mada su više naravno nad realizam, da budemo iskreni, ali u svakom slučaju tu smo negde. Tako da, otprilike, to su neke stvari koje su za mene bile najinspirativnije, sad da ih izgledam, čitao sam još gomilu drugih stvari, ali koje su za mene bile neki, kako tako kažemo, vrhovi inspiracije ili ono što mi se posebno izdvojilo. Moram da kažem da pođe da se dosta subjektivni, da ja ponekad tražim ono što mene isključivo zanima. Ako mi nešto instinktivno privuče, ja ću da ga pročitam. Ne zato što mi neko rekao ovo ti je lektirao za ovo ili ono, nego tražim nešto što mi u tom trenutku treba ili što bi mi u tom trenutku postaklo. Ako to ne nađem na prvih 50 stranica, ja to ostavim i onda tražim nešto drugo. Da se vratim samo na malo pređašnju temu i odgovor koji si u suštini mi već dao, ako i nisam postavila, vezano za dramu i za pisanje romana. Sam si zapravo rekao da ti drama i pisanje sinopsisa mnogo pomaže u sklopu samih rečenica, odnosno građe samog romana. Znači, pišeš prilično brzo i iznosiš radnju, dosta ima dijaloga u tvojim romanima i to je ono što naravno je začin tvojim romanima, jer na vrlo fin način provlačiš satiru i oslikavaš praktično kroz prošlost, ako je roman o nekoj prošlosti, ili kroz budućnost, ako roman tretira neko naše buduće vreme, ako bi kada da živimo. Neko buduće ili što hoćemo, ali kako? Znači, to je ono što sam htjela da i primetim. Da kroz dijaloge vrlo lepo iznosiš opise stanja u zemlji, znači na vrlo fin način iznosiš u suštini kritiku savremenog društva i uređenja naše zemlje, odnosno da ne kažem neuređenja kao tako. I to je ono što mene u suštini privlače tvojim romanima. Maltene ti nije baš svaka rečenica aforizam, ali ti, ne znam da li si ti toga možda svestan, kroz romane ti promakne neki aforizam kada iznosiš neke, da kažem, konstatacije vezano za našu zemlju, kako nam je uređenje, kako nam je Srbija, neke od tih konstatacija, odnosno viđenja i sagledavanja stvarnosti naše, ti ispadnu aforizmi. Da li si svestan? Pa to je zato što to jesu aforizmi. Stvar je u sledećem, stvar je tome što to i jeste aforizam. Ali bukvalno, ja svoje aforizme ponekad tretiram kao... Jeste, apsolutno. Dakle, ali moraju da budu u kontekstu, očigledno. Ja stvari radim obrnuto od onoga što neki izdavači rade sa delima Oscara Wilda. Oni uzmu Oscara Wilda i uzmu njegove misli, izvuku iz njegovih dela i onda kažu da su to njegovi aforizmi. To nije tačno, to nisu njegovi aforizmi, to su delovi ovog i onog. Ja radim obrnuto, ja uzmem svoje aforizme i ubacim ih u svoje romane tu i tamo. A zašto to radim? Zato što osjećam na neki način da kada objavite knjigu aforizama, onda to pročite jako mali broj ljudi i ne naiđe na toliku publiku i nekako ne odjekne ono što ste uradili. A pošto je, znamo, pod jedan roman, pa sve ostalo mnogo više zastupnjeni kao forma odnosno na to, onda vi jednostavno morate da pribegnete malo lukavstvo i ja to rado činim. Ali ne forsiram uvijek po svaku cenu, nekad se dogodi da napišem bolju repliku i dokubitiju i bolji aforizam dok pišem roman, nego što bi bilo u odnosu na ono što bih eventualno ubacio, što sam planirao da ubacim na to mesto, da, to je to. Da se vratimo, spomenuo si da čitaš dosta mitova, ne samo slovenskih, nego i nordijskih, i gelatskih, svih svetskih u suštini. Da. Reci mi, pošto smo rekli da te se fantastika provlači kroz većinu zapravo romana, ne sva. Dobar deo, zapravo, i to na jako čudan način, da. E, to me zanima, znači o tome malo da porazgovaramo, znači da nam kažeš nešto više o tome koja je to fantastika u pitanju, znači da li je ona bazirana na mitovima ili u smislu da li si čitajući mitove i njima inspirisan stvorio neke svoje
I ako jesi, koji su, znači prosto malo da nam približiš taj neki svoj, ajde da, ako smijem da kažem, mitološki svet. Znači da nam kažeš koji su to romani kroz koje se provuče fantastika i na koji način zapravo inkorporiraš fantastiku u svoje delo. Da, dobro, ovako, najprecizniji bi nekako bilo da objasnim na sledeći način. Recimo, s jedne strane sam, kada sam pisao roman Keltske priče, to je bio najbizarniji, mislim, ubedljiv slučaj, zato što u tom trenutku kada sam pisao taj roman, pisao sam kao neku vrstu odmor dok sam spremao magistarski rad. Dakle, odmarao sam se tako što sam pisao roman. Mogu sam sebi da pustim maštinu volju i da ne čitam ništa, otprilike osim onoga što sam morao da radim za magistarski i da se posvetim pisanju. Ali malo sam znao, little did I know, zato što otprilike sam zapravo, neki su me ljudi pitali kada je izašao taj roman koji je dobio nagradu izdavačke kuće Mali Nemo, Keltska priča, kada je taj roman izašao, odmah su me ljudi pitali da li si čitao Neila Gaimana. Ja u tom trenutku nisam čitao Neila Gaimana, u stvari nisam ni znao za tog autora, stvarno nisam bio upoznat s tim, kasnije sam se naravno upoznao s njim, ne lično, nego preko dela. I u svom slučaju, shvatio sam da postoji jedna osnovna dodirna tačka, to je jako bizarno, a to je da kod mene su junaci u keltskoj priči u stvari bogovi koji su degradirani na, uslovno rečeno, degradirani na nivo običnih ljudi. I vode manje više obične živote, ali su im još ostale neke moći i sve se to, dakle, glavno, deo ranje romana se dešava u Edinburgu, u Škotskoj i u Highlandsima. Što je bilo za mene inspirativno zato što sam dobio jednu stipendiju i onda sam boravio jedno vreme u Škotskoj i onda je cijela ta priča o keltskoj mitologiji i nordijskoj mitologiji koje se ukrštaju u toj zemlji meni bila jako inspirativna. A smešna je stvar u sledećem, to je što je mene inspirisala naročito priča, ne priča, izvinjavam se, pesma jednog mog kolege koji se zove Bogovi su pali na teme. Gde otprilike jedna od rečenica, izvinjam se, otprilike glasi, zjavno stihovo glasi Atina zuri u tavanicu posle svog prvog seksualnog odnosa. Dakle, opisuje se šta se sve dešava sa bogovima, kad su pali na teme i postali ljudi. I kad sam pročitao tu pesmu, zapravo tada sam počeo da razmišljam, hej, čekaj, ovako bio sam u Škotskoj, to je za pesmu, može li nešto da se napiše? I onda sam krenuo da pišem keltsku priču, koja opet sa druge strane, zbog toga što ima narativ koji se odnosi i na našu zemlju i ima i neke društvene i političke, neke društvene i političke pitanje koje se provlače tu, vezane za Evropu i za Srbiju, nema baš 100% sličnosti, to jest nema toliko sličnosti sa Gaimanom, nego je uređena na drugačiji način, ali ta sličnost između bogovi kao obični ljudi, bogovi kao obični ljudi definitivno postoji. Nada, ne znam da li Gaiman to prvi uradio, verovatno nije, ali opet sve ja znam. Mislim, ispada na kraju svi prepisujemo jedni od drugih, u ovom slučaju je bilo potpuno nešto drugo. Što se tiče drugih stvari, recimo, postoji i jedan roman koji se zove Dva u jednom, koji sam objavio za istog izdavača, gde sam napravio postmodernu dekonstrukciju narativa kompletno celog romana i gde se jedan deo priča. To je jedna od mojih opsesija koja se ponavlja na više mesta i jedna od priča se dešava u svetu koji je svet stream, primjera radi. Dakle, tu imam isto jedan fantastičan element. Imam jedan roman Vođa koji sam napisao i objavio u Krivoskoj, gde sam VBZ-ovu nagradu za njega. U svom slučaju je zapravo slika sna, to je san jednog čoveka noć pre nego što će, to je toku noći u kojoj će umreti zapravo, u stvari umreće u ranu zoru. I onda njegov život deluje sa prve strane logično, ali njemu postoje, to je ono što mu se dešava osnovno, deluje logično, ali se pojavljaju neki zaumni elementi tu ili tamo i nikad niste sigurni da li mu se to priviđa zbog količine alkohola koju popio ili je nešto drugo u pitanju. Tako da imate i tu taj fantastični element i na kraju smo došli naravno do ova tri romana, do Novog Smedereva o kojem sam pričao, do jednog romana koji opet je istorijski, koji se zove Gloriosa, koji govori o našim borcima u Španskom građanskom ratu, naravno na strani Republike, ali opet deluje kao da o svim događajima u tom romanu pripovedaju mrtvi. Tako da i to ima taj jedan jezivi prizvuk. I na kraju se naravno pojavio roman Čarobnog imena koje niko živi ne može da izgovori. Molim te.
Oželo bih ovim putem da se zahvalim svojom izdavaču zbog toga, hvala mnogo, i zlom ih jezik svaki put. Dakle, u pitanju je Čekajte da sako kukljivočku da mogu kažem. Enver Walden se izgovara roman, Anfar Walden se piše, na velškom to znači besplatnost. Htio sam prvobitno da, pošto jedan deo romana je inspirisan keltskom mitologijom, tačnije jednim starim mitskim mitom o ludom kralju Sviniju, koji je osuđen da se reinkarnira ponovo. Onda sam ja hteo da prvo ga nazovem, u stvari prvi naziv je bio Tamni radnik zapravo, kao i prva celina, ali onda sam odlučio da odustanem od toga i da uradim nešto drugo, da mi smo tamo šta, i onda, pošto je složenica u pitanju sa crticom na irskom, onda Konahtaj, ja mislim je na irskom i na velškom i na škotskom geliku, i onda to ne zvuči dobro, i onda smo došli do Velšana, i onda je to meni bilo toliko inspirativno da sam naučio najdužu reč na velškom jeziku. Htio sam da ju ubacim negdje u knjigu, šteta što je nisam ubacio, bacit ću u sledeću. Nije bilo mesto, verovatno. Da. 75 slova morat ću da izgovaram polako. Dakle, za ovo sam dobio velško državljanstvo, ako si ikad OCP. Hlanfajer, koliko je Gugeri, Hlandir, tata Silija Bogoloh? To je ime najduže željezničke stanice sa najdužim nazivom na svetu. To je ono krava i dva drveta i jedna kuća iza i pas po imenu Kolin. To je celo mesto. A reci, što znači u prevodu? To znači u prevodu crkva Svetog Tisila koja se nalazi pored žbuna belog lešnika, a iza crvene pećine ili tako nešto. Ili je crvena pećina tu iza ugla. Tako nešto otprilike. Ne znam velške, znam samo tri ove fraze na velškom, sirskom sam bolji, nego sam uspio da naučim neke osnove, ali to je otprilike to. Tako da, gde smo ono stali? Posle ovoga, ne znam gde smo stali. Ne bi trebali da budemo ovoliko trezni. Predstavljanje ovog poslednjeg romana, reci nam nešto više o... Da, zapravo da se vratimo na to, pošto sam pričao o tom čuvenom tegovnom putovanju ludog kralja Svinija, onda sam bio inspirisan jednom strukturom koju sam imao, naime to je priča o priči o priči o priči, ali ovo je čitav niz inkarnacije glavnog junaka koji živi u prvom, drugom, trećem i četvrtom svetu, bukvalno. Prvom svetu to je zapadna Evropa, drugi svet to je istočna Evropa, uslovno rečeno. Dakle, ja sam i tako predstavio jer opet, mada se nisam više pretvorim u zemlju trećeg sveta, u stvari, de facto ja sam zemlja trećeg sveta, pa onda zemlja trećeg sveta, dakle negde u Aziji, nisam hteo da odredim tačno gde se nalazi, i četvrti deo koji se dešava u zemlji četvrtog sveta, to je tamo gde postoje i dalje rodovske zajednice koje dobar deo civilizacije nikad nije video. Tako da, htio sam da tako rasporedim priče, da se prikaže, da kažem uslovčeno, moja verzija istorije sveta kroz, u sadašnjem trenutku, kroz jednog čoveka, kroz njegov lutanje. To je to. Dakle, filozofski je jedan ulično, to je to. Vratimo na priču na stipendiju. Znam da si je dobio i da si bio u Škotskoj, ali ono što me oprosti, ali više zanima od same stipendije i svi, je da li si bio na Loch Nessu. Znam da si obišao lohove, to znam. Ja sam. Ne znam koje, to ćeš nam sad reći, ali moje prvenstveno pitanje vezano za tvoje stipendije nije kako i zašto, nego da li si video Loch Ness i da li si video Nessiju. Hoćete li da vam slažem ili da vam govorim istinu? Da, slažiš, naravno. Okej, vidio sam čudovište zbogljeno sam. Ali, znate kako, neću se da govorim, gebel se da govorim polo istine, ali je istina sledeća. Dakle, bio sam zaista u Škotskoj, zaista sam u okviru ture po Highlandsima u toku vikenda, običao Loch Ness i bio sam u brodu koji imao skener. Brod imao inače probitno, ja mislim, od Kevlara, tako nekog tvrdog plastičnog materijala i pod, kako smo mogli da gledamo kroz pod na kojem smo stajali i mogli smo da gledamo na skener i prošli smo Loch Ness uzduž, popreko i nije bilo ništa. Samo sam se fotografisao pored Nessa, to je pored skulpture Nessa i tako
to je otprilike to. Da, nažalost, sa te strane ću vas razočarati, ali sam stvarno vidio dobar deo te zemlje izgleda stvarno kao da je došao iz nekog, bukvalno kao da očekujete da će iz one magle da izađu neka čudna bića ili barem tri veštice koje će da vam kažu da ste budući kraj Škotske, recimo, ili tako nešto. Šao na stranu, recimo, zaista nešto više o stipendiji, znači, ovo je naravno bilo šao. Naravno, ova stipendija je bila John McGrath stipendija koja se dodeljuje za izuzetan uspeh za dela iz oblasti teatrologije i bila je naime stipendija za moj magistarski rad, zapravo. Dakle, jedan njegov deo je bio preveden, poslan tamo kao stručan rad i kao teatrološka studija i na osnovu toga sam zapravo otišao u Škotsku. Dakle, bavi se inače etničkim stereotipima Slovena u zapadnoj Evropi, tako da blage veze u suštini nema sa večerašnjom temom, pri fantastiku uopšte, tako da to je to. Dobro, da vratimo onda razgovor na temu fantastike. Reci mi, pišeš pod sigurno uticaj nekih drugih pisaca koje čitaš i koje voliš, kojima se svakako rado vraćaš. Reci mi, koji su tvoji uzori u literaturi i zašto? Ja bih rekao ovako, da zapravo to je jedno od naj... To je jedno od najnezgodnijih pitanja, zato što kad počnem da govorim o uzorima u literaturi, meni je s jedne strane, dakle, uvek od nekih autora nađem romane koje me oduševe, a onda posle me neki romani, kako se to kaže, spuste, ali ako bih rekao, ako bih sad morao da povučem neku crtu, rekao bih da su što se tiče fantastike, a ujedno i satire, zato što je to za mene zanimljiva kombinacija, definitivno sam do juče, ne znam da li će da se popravi posle Sorokin, definitivno jeste, Kurt Vonnegut definitivno jeste, što se tiče naših domaćih pisaca, Daniel Kirš definitivno, Svetislav Basar definitivno, što se tiče stranih pisaca, spomenuo sam već Martina Amisa, spomenuo bih i Iana McEwana. Dalje, što se tiče, sad, kome da se vratim, to je samo početak spiska, ja ne bih dalje želeo da ulazim u to, ali, ili da se sad vraćam nazad na klasiku koju smo svi pročitali ili nešto slično, ali takođe, mi se dopao Jonathan Franzen u poslednje vreme, tako da, eto, to je još jedna stvar koju sam u skorije vreme nešto malo ispitivao, tako da to je to. Da, imaš i Michel Houellebecq, kod njega takođe ima satire i takođe ima antiutopije, mada ja iskreno rečeno, već sa nekim njegovim stavovima koje pokazuje naročito politički, nemam apsolutno nikakve veze, šta više, ali to ne znači da je loš pisac. Mislim, mislim da je Selen dobar pisac, to sve izvrstan. Takođe, a to šta ja mislim ili o njemu ili o Hamsonu, koji takođe meni bio svoje vremena inspirativno, to je potpuno druga priča. Pričali smo o romanima, pričali smo, bar smo dotakli drame, da. A sad htjela bih da nam nešto više kažeš o tvojim kratkim pričama. Ima dosta fantastike u tvojim kratkim pričama i objavljamo si u velikom broju časopisa upravo neke od tih priča koje su objavljene, pogotovo na internetu. Više te pratim na internetu nego u štampanoj formi, jesu zapravo priče iz oblasti fantastike. Pa bih voljela više nešto o tome da mi kažeš, prosto da nam daš neku vrstu paralele. Kad pišeš romane, mislim, ustanovili smo da ti je drama kao takva, mnogo pomaže u pisanju romana, u građi rečenica, kako stojiš sa pričama? Jeste kraća forma, da li ti je lakše da iznedriš kratku formu ili ti je zapravo teže da poradiš priču u odnosu na roman? Nešto o tome, kako pristupaš građenju priče, radnje, a kako građenju radnje u romanu? Pa ovako, što se tiče same priče, kod mene, kada je fantastika u pitanju, jako je komplikovano napisati jako kratku priču, dakle na jednoj kucanoj strani, zato što osjećam da može da se kaže još nešto. Ovako mi izgleda kao da sam na neki način prinudio sebe, primjer, radi da napišem nešto što je prosto prošireni skeč. I
sa te strane su mi, mi više odgovaraju što se fantastike tiče, piše priče koje imaju 6-7 kucanih strana, pa najviše, jer osjećam da onda mogu da se razmašem, mogu da stvorim atmosferu, mogu da bolje uvučem ljude u, u tu priču i zato sam ja u principu što se tiče svojih, mojih, jel, lutanja u svetu fantastike ili tačnije tripova po svetu fantastike, to je to bolje zvuči na više nivoa. malo i halucinogeno mi zvuči. Sad u slučaju, sa te strane sam, ovaj, da, sa te strane sam bliži pripovetkama ovaj, koji su, dakle, iz te oblasti, koje su koje pripadaju fantastici nego kratkim pričama. I otprilike, ono što je meni takođe zanimljivo je sledeće, a to je da kada tek kad napišete fantastičnu priču do kraja i kad je pustite da odstoji, možete da shvatite šta ste zapravo uradili, zato što često se pomalo možda i razočarate sa rezultatom, sa romanom i drugačije, ali što se tiče priče, ona je mnogo prefliganija forma i mnogo zapravo zahtevnija, što se neke stvari tiče. Dobro, fizički gledano, treba očigledno manje vremena, ali baš zbog toga da ne bude samo štos, da ne bude samo trik i da se brzo završi, morate da razmislite o onome što ide ispod. Ono što meni takođe olakšava posao je i to što sam diplomirani istoričar. A u istoriji, iako vam deluje suopano i kao puno fakata, ima veliki broj stvari koje deluju jako inspirativno za pisanje fantastike zapravo, zato što su stvari koje su se dešavale u istoriji zapravo da momente stvari potpuno nadrealne i nemaju nikakvo logično objašnjenje i onda možete da napravite neku dobru priču o tome. Jedna od mojih omiljenih priča je bila, koja je vojno bila mala inspiracija takođe za ovu, knjigu je o duhu rimskog vojnika koji luta od Limesa do Limesa, zapravo od Hadrijanovog zida. Pošto sam bio na Hadrijanovom zidu, sad to nije baš nešto spektakularno, kažem to je otprilike ovako jedna gomila kamenja koji se proteže duž englesko-škotske granice, ali u svom slučaju kad sam bio tamo, a onda otprilike sam razmišljao o ljudima koji su nekad branili Britaniju od Pikta i o rimskim vojnicima i onda gde su sve bili Limesi, to je formalna, to je oznaka samo kao međe rimskog carstva, pa su neki bili u Egiptu ili Mauritaniji, malta ne, tada se zvala oblast Mauritanija, nije današnja Mauritanija, ili ne znam, na Kavkazu, a svuda je išao Limes. I onda sam kroz to lutanje tog rimskog vojnika došao kasnije do lutanja duše u Ormanu. Kada si rekao da su priče prepregane, zanima me, da li ti se nekada desilo da si počeo da pišeš priču i da kada si završio i pročitao ono što si napisao, da si shvatio da si počeo sa jednom idejom, a završio sa nečim sasvim drugim? Da. To se svim, ne mislim da se to svima dešava i ono što je meni takođe zabrinjavajuće je to da završite se nečim drugim, onda to nešto dugo ne valja. To je ono što me najviše zabrinjava. To je čisto stvar inspiracije. Mada moram da kažem da uglavnom je rezultat ili solidan, a nekad i izuzetan. Sve zavisi. Pazi, ja ne pišem non stop kratke priče koji imaju temu za fantastiku. Bukvalno kad naiđu, kad im dođe red. Dakle, ne forsiram ni realističnu kratku priču, ni neku sa nadrealnim elementima, dobro sa postmodernom sam zarskrstio, ali to je otprilike to, tako da. I ovaj, reci mi, ovo bi bilo moje poslednje pitanje za kraj, za večeras. Sigurno ima nešto na čemu trenutno radiš i volio bih da nam kažeš nešto o tome. Pa evo ovako, o čemu se zapravo radi, ta knjiga bi bila već četvrti roman koji sam objavio za knjižnu radionicu Raša, dakle govorimo o Novom Smederevu, o Gloriosi koju sam spomenuo, o Andrew Waldergu, ne tretimo ponovno da izgovorim ono, molim vas, ko Boga vas klonu, i četvrta stvar, to je roman koji zapravo će takođe imati uslovno rečeno jedan fantastičan element, zato što se bavi, to će biti roman časopis ili magazin, budemo stručni, ali žuta štampa. Žuta štampa koja izlazi u paklu. I glavna tema tog tabloida koji izlazi u paklu jeste u stvari sin Nikole Pašića, dakle je poznat kao Rada Pašić, kralj korupcije u našoj zemlji,
Dakle, u Gloriozi sam imao za glavnog junaka heroja, našeg prvog vazduhoplovnog gasa koji je poginuo ovaj, u španskoj republikanskoj avijaciji Boška Petrovića, a on romanu će imati apsolutno gada. Jedan je živeo 27 godina, a drugi je, mislim, živeo 72. Gad je umro u snu, a junak je umro u zapljenom avionu koji je padao na zemlju u užasnom brzinom. Tako da, to je jedan veliki kontrast, veliki zaokret i to bi trebalo da se pojavi u toku ove godine. Tako da, to je to. Mnogo hvala na ovom razgovoru, a ja sad imam pitanja za publiku, da li neko ima pitanje za naše goste? Kolega, imam pitanje dramatika Prokopine, tera da svaki put pitam odnos prema stripu. To sam htjela da kažem da će to za tebe biti najzanimljiviji, jer baš vino da se to spomenu. Izvini samo, preciznije, ja sam spomenuo u jednom romanu da se glavni junak seli u svet stripa. To je jedan od mojih romana, to je dva u jednom. U njemu junak jedno vreme provodi u stripu, to je u konstruktu onoga što je on nacrtao. Ako misliš na to, ili... A moj odnos prema stripu? Da, ljudski, autorski, poetički, metodski, dramski. Ovako, dakle, što se toga tiče, ja sam imao iskustvo, samo jednom prilikom sam pisao scenariju za strip. Nažalost, taj strip nije izašao, ali ja sam bio mnogo zelan tada, imao sam 20-21 godinu, pa ne znam i da li je to nešto valjano, da budem iskren. Što se tiče mene kao konzumenta stripova, Dylan Dog, Marty Misterija, Nada Sue Ellen Ford, veliki broj stripova sam proždirao. Jako mi se dopao, kad smo već kod stripova, ali ekranizacija mi se nije dopala, mi se strip dopao, Watchmen mi se dopao jako, primjer radi. To mi je bio jedan od ovako dražih stripova, koji ima bukvalno taj, dakle, s jedne strane je zanimljiv i akcijna, sa druge strane ima jako intelektualnu fotku i ima genijalnu muziku u pozadini koju bukvalno mogu da čujem dok ga čitam. Tako da neki od tih stripova su mi stvarno bili inspirativni i ne znam, da li bih volio da jednog dana radim scenarij za strip? Da, definitivno da, jer sam shvatio da sam radio za scenarij za crtene filmove, da sam radio za kratke igre, da sam radio gomilu stvari, ali nikad nisam radio strip, a to mi je zapravo velika želja. I sa te strane, eto, to je moj odgovor. Ja moram da kažem da je ovo bilo novo, pošto je ovo sad i kolegani razgovor, to je bilo novo i tri pitanje, jer jedini način da naša kinematografija se otrgne od ove tupanske sudbine je u stvari da se napravi fuzija preko dramaturgije sa književnošću i sa stripom. Prosto mi sad imamo jednu mentalnu i kreativnu krizu i to se vidi po kvalitetu i po smislenosti istorijskih filmova, što možemo diskutovati kada je kasno. Dakle, ovo su sad možda i važne priče za budućnost. Ja imam jedno pitanje koje sam se setala umeđu vremenu. Imaš, ili još uvijek imaš tvoj band, je li tako? Imam novi, ja sam hranio sam par njih umeđu vremenu, ja sam preživao, tako da sve u vremenu. To sam htjela da pitam, pošto imaš dakle svoj band. Yep. Koliko, prvo, koju vrstu muzike slušaš, drugo, koliko ona utiče na stvaranje tvojih dijela? I da li slušaš muziku kada pišeš i koju vrstu muzike slušaš? Mislim, naravno, inače slušaš, ali da li imaš neku posebno, ne znam, album ili posebnog autora kojeg slušaš ili... Što se tiče muzike, moja muzika ima veliki dijapazon otprilike. Iskreno čujem onaj hektik koliko sam ja, to već koji sam dao potrezao, znam, mislim da idem sve strane, mislim da je tako najbolje reći na srpskom. U svom slučaju, bukvalno imam instrumentalnu elektronsku muziku sa jedne strane i klasičan rock, blues i punk sa druge strane. Dakle, to su i jedno i drugo otprilike pokrivam što se tiče muzike. Moj muzički ukus kao takav je takav da, ne znam, mogu da danas slušam, ne znam, primjer radi irsku folk muziku, ali ću sutra da slušam Slipknot Moce, koje jako volim u poslednje vreme da slušam. Mislim, ako je Iggy Pop rekao da su oni jedan od najboljih bendova, trenutno valjda Iggy Pop nešto zna, naravno volim Iggy Popa. I ne znam, valjda ova ta opsesija svestranošću i verovatno utjecaj što sam slušao sve vremeno dosta Davida Bowie, pa mi je on ušao u glavu, ali ne znam, ili najnoviji album Arctic Monkeys mi se jako dopao. Ali najnoviji, ne kažem mi se dopada sve. U svom slučaju hoću to da ti kažem, dakle, da li sam definitivno
zainteresovan za razne vrste muzike, jesam, da li sviram, pravim da, jedna stvar je ono što ja radim kao one man band, to više ide na blues i alternativu, a ono što radim kao band sa ljudima s kojima sarađujem, to je više kombinacija rock i elektronike, uslovno rečeno, ali na jedan poseban način muzike i što sam ono hteo da kažem. Da, šta slušam kada sviram? Ne, što kada pišem, više sam i to počeo čutati. Šta slušam kada pišem? Pa, ja, najzanimljivija stvar, nikad ne slušam muziku koja treba da se ukupi ono što pišem. Znaš, to je ova varijanta, imam soundtrack za svoje pisanje. Pa onda pustim recimo JJ Cale-a i onda ide neka blues tema u pozitini i ja kucam, ne znam, detektivski roman. Mislim, ne. Ili ne znam, drama koji se dešava, ne znam, u nekoj socijalnoj situaciji gde otprilike se neko naliva alkoholom da nešto. Ne, apsolutno, ono što slušam u trenutku kad radim, ono što slušam kad pišem, nema apsolutno veze jedno s drugim. Može da bude bilo šta, apsolutno, ne znam. Mada u principu, u poslednje vreme, gledaj to govorim o psihičkom stanju, slušao sam dosta albuma Johna Cale-a, pa verovatno se to vidi i na meni. Tako da, eto, to je otprilike, ne Johna Cage-a, nego Johna Cale-a, onog iz Velvet Underground-a, tako da verovatno to. Jel ima još pitanja? Time bismo onda završili, ja ti se još jednom zahvaljujem na divnoj večeri. Hvala ti, Jenka. Vi nam dođete 12. dakle, poslednje predavanje u ovom ciklu. Ja sam se sa Romanom. Da, sa nastavom.